Nema nikoga nigde. Ima li neko mlađi kod vas gore? Nema niko. Nema niko. Pa zbog ko? Pa su postavljali ulične svetiljke? E, sad ja imam decu na mesti. A radi li ta? Ne. Što? Ne, pa ne znam. A kanalizacija? Nema ništa. A? Nema, nema. A jeste platili sve što treba? E, pa za vodu te koji sme... Ne. Gde su vaši? Pa ja sam i sa sina sam tu. A on gde? Na poslu? Na rabotu, ti gde nije, ti gde. A, drva ste kupili? Drva i selo. Odakle? Pokrivenik. Koji ljudi ovde žive, iz kojih sela? Koji? Ovde, u Obuju. Gostušanje i Pokriveničanje. Pokriveničanje? Aha. Tu sve? Te, te su Gostušanje i ovaj, a ovaj su sve Pokriveničanje na tamo. Znači, Gostuša, Pokrivenik. Aha. Seljaci.